iskreno odgovorila koga bi radije ponovo odabrala. Anita Stanojlović bila je gošća prve epizode druge sezone emisije Intimna pitanja sa Nikolom Žugićem, gde su suočila sa izazovima pitanjima o svom ljubavnom životu. Voditelj Nikola Žugić postavio je pred dilemu. Naime, Anita je morala da bira između svoje bivše partnerke Jovane Tomić-Matore i bivšeg dečka Anđele Rankovića. Kada bi morala da biraš ko je bolji u krevetu, Matora ili Anđela, upitao je Nikola. Bez previše razmišljanja Anita je dala jasan odgovor. Bože me sačuvaj, logično, Anđelo. Mi smo sada u očajnom odnosu i on to zna. Ne obazirem se na nju, ona mi je skroz nebitna. Ja sam njemu često pričala, posle tebe neću naći sigurno nekog s kim sam se tako poklopila, rekla je Anita. Njena izjava izazvala je lavinu komentara na društvenim mrežama, a kako će ona ove reči reagovati njena bivši partneri, ostaje da se vidi.